izvršena je korekcija prihoda i primanja, tako da je budžet uvećan za negde oko 146 miliona dinara, od toga oko 110 miliona su transferi od strane Ministarstava Republike Srbije i donacije međunarodne i ta sredstva su namenska i opredeljena za projekte koji se sprovode. Ostatak sredstava, negde oko 40 miliona dinara, je raspoređen budžetskim korisnicima i mogu da kažem da je 99% zahteva budžetskih korisnika za prenamenom odobren, naravno imajući u vidu i teškoće koje su oni imali, a upravo je tome doprinala i pandemija COVID-19. Deo tih sredstava opredeljen je i za sanaciju putne infrastrukture, negde oko milion dinara je odobreno za nekategorisane puteve, 4 miliona dinara za sanaciju mesta u Rosovcima, tu je i put prema selu Zaskovci, a oko 25 miliona dinara se planira za eventualnu kupovinu hotela Stadion.